U osnovnoj školi Mladost učenici od 1. do 4. razreda zajedno sa svojim učiteljima i pedagozima organizovali su humanitarni sajam pod sloganom Moja igračka na bolest tačka, kako bi pomogli dečaku Jasminu u daljem lečenju. Mi nastojimo da našu decu svakodnevno uključimo u svet lepog i dobrog i pomoći drugima i ono što svi znamo da male stvari mogu da donesu veliku sreću ostalim ljudima, tako da smo ovog puta negde, ne možemo da kažemo tačno od koga je ideja potekla, potekla je od svih i od sve dece, imam utisak, pošto veoma ih je dirnula sudbina dečaka Jasmina, tako da smo se dogovorili da napravimo prvi sajam na kome će oni prodavati igračke i zadovoljstvo je negde obostrano jer će i oni igračke odneti kući, a imaju taj osjećaj da su za nekoga konkretno učinili dobro delo. To su njihove igračke i njihove rukotvorine, je li tako? Tako je, to su njihove rukotvorine, to su njihove igračke, mogli ste da vidite, tu su i trešnjice sa njihovog drveta, cveće, sokovi, lizalice, šta se ko setio, napravili je svako odeljenje svoju kutiju i tu se ubacuje novac. I najlepše od svega što se deca raduju dok taj novac ubacuju, nemaju osjećaj jao zašto ja dajem svoj novac, mislim da je to negde i poenta. To su učenici od 1. do 4. Učenici od 1. do 4. njih ima 250 otprilike, pa smo mi juče sedeli i računali šta ako zaradimo po 10, po 20 i tako smo išli u nedogled do 1000 dinara, ujedno smo vežbali i matematiku, a i njihovu dobrotu razvijali. Mali veliki drugari potrudili su se da sakupe svoje omiljene igračke, knjige i slatkiše i nesebično ih ponude na sajmu. Šta danas prodajete na sajmu? Pa prodajemo knjige, stare igračke neke. Jesu to sve vaše igračke? Da. Ima nečeg što ste sami pravili? Ima. Ko je? Sirena i onda okačiš šnale i mašnice. Vi prodajete limunadu? Ja limunadu, oni... Sok od višnje i vodu. I kolače, ako neko želi. Kako ide prodaja? Pa dobro, zaradili smo za sad. Ja sam zaradio 300 dinara. I to sve daješ gde? U humanitarne svrhe. Prodajemo slatkiše, sokove, tamo prodaju knjige, prodajemo slagalice, svašta. I koliko ste zaradili? Puno. Svoju humanost pokazali su na delu, a da su ozbiljno shvatili čitavu akciju, dokazali su i sami. Danas se radi humanitarna prodaja i mi ovde ceo razred prodajemo sve živo moguće. Sve stare igračke, pića, to nisu stara pića, uglavnom samo nešto da se jede, pije i da se igra. Jeste se teško odrekli svojih igračaka? Ja nisam iskoristio igračke, ali neki možda jesu. Jer ide prodaja? Uglavnom da, dolaze nam često stariji ljudi da bi kupili limunadu ili za svoju decu i neki sok za decu i takođe da kupe čokolade od mojih drugara. I nekad deca dođu ovde da kupe filmove koje moj jedan drug jako lepo održava. I tako pomažete svom drugu? Da, pomažemo svima. I svoj deci koji je tamo pate u bolnici i da se oporave. Da igračke ostanu samo za igru, a bolest ne savlada ni jedno dete, zajednička je poruka.